Upravo je završena konstitutivna sednica Skupštine grada Pirota. Izabrana sam za predsednicu Skupštine grada, što mi je izuzetna čast, ali i obaveza i odgovornost da profesionalno, odgovorno radim ovaj posao, kao i prethodne poslove koje sam obavljala, da sve to bude na benefit građana našeg grada. Verujem da će naredne skupštinske sednice biti u malo nekom pozitivnijem duhu, s obzirom da smo imali u početku neke performanse, ali smo u vremenskom roku koji je bio predviđen i završili ovu sednicu Skupštine grada Pirota. Još jednom se zahvaljujem svim odbornicima koji su mi dali podršku, a ja ću se truditi da dostojanstveno obavljam svoju funkciju.